Pozdrav svima, ja sam Marko Kovačić, kontrabasista i bas gitarista iz Banja Luke. Vlado kao iskusan basista, iskusan pedagog je tačno znao da mi da prave smjernice u kom pravcu da se razvijam, kako da vježbam i na kraju kako da to koristim u praksi. Tako da ovom prilikom želim da kažem svim kolegama basistima koji žele kvalitetno usavršavanje bas gitare da se jave u školu kod Vladimira Samardžića u Novi Sad, sigurno nećete pogriješiti. Pozdrav svim low-end entuzijastima. Ako ste razmišljali ikad o proširenju svog muzičkog znanja, toplo preporučujem profesora Vladimira Samardžića. Od tehnike, usavršavanja tehnike sviranja kroz razne muzičke žanrove do čitanja kompleksnih dela, svako pitanje će biti odgovoreno i sve to uz prijatnu atmosferu i osmeh. Nadam se da ćete proveriti i biti zadovoljni kao ja. Pozdrav, srećno. Pozdrav svima, ja sam Vladislav Kubik, bas entuzijasta. Namerno kažem entuzijasta, obzirom da sam bas učio sam bez ikakih tutoriala, video materijala, kao i većina iz moje generacije. Vlada je jedan jako dobar pedagog i moram reći da je jako dobro uočio nedostatke i rupe i praktično ceo rad usmerio na ispravljanju istih. Mogu da kažem da ja lično vidim napredak i nema šta, mogu samo reći da sam zadovoljan. Svima bih preporučio, tako da probajte, bit ćete iznenađeni. Pozdrav, moje ime je Stefan. Odnedavno sam počeo da pohađam časove kod Vladimira Samardžića. Vlada je već na prvom času uočio nedostatke i samim time smo počeli da radimo i na tehnici i na stilu sviranja. Vlada je dobar pedagog, dobar mentor, uvek ima razumevanja, daje ti nove vežbe za napredak, svaka preporuka za Vladu i Vladinu školu.